下山了。На канал будьте Центр. Neću. Neću ljepoticu našu mora, hoćete na ovo da gleda ili ću ja. Ili ću ja. Kako si? Dobri sam, kako ste? Dobro. Da ti zakačim ovdje ovako jednu igračku, daj imaš se. Zakačiš pa onda ljepo. Jesi vidio moju ljepotu? Je, zašto? Je li lijepa? Super ste mi. Da je mijenjamo. Super. Ma vježba, ne valja, mada me slavi mijenjati, a ne moli, bolam mi džukove idu. Pa nemate mi došli ovdje, nemate niđi, ne vidimo te. Ma vidi da sam opet bolesna. Šta ti je? Ne. Pa došlo vrijeme da umrem. Ja bićem neće za inada. Ja. Pa... Graditi se dolo, čekaj, ićemo ba, graditi se dolo. Mašala, cvate sve. Znadeš kako mi idu slatki da. Jel da? A što se tiče ova čeladi što dolazi, to mi je sve suho zlato. Jel da, dobri momci rodi, ha? I voljela bi da svi u Gusuzi što postoji na svijetu da dođu da vidi, svi su suho zlato, ali što ima Ibrahim radnik, gazda okom Ibrahim skokom. Opastan gazda čim je skokom i okom. Ma kako to rečeš? Je sve super. Jel da? Maša. Ja sam mislila da ćemo te naći, ne divamo. Pobjegla sam ja sa njive, sa životinjama u štalu. Saznala sam da mi od komšije Nurage Ker ovdje ostao i koke su mi danas zatvorene. Komšija otišao, ne dolazi. Ovo i taj dole što hoda, jel? Pa sam rekla, i ja. Aha. Pa što nije opasno, valjda? Oće koke da podavi, a meni nužda ga kaže neki dan, oj, rekao komšija, čiji je kir, kaže, ne znam kono, pa podavit će mi kokoške, potrit će mi jariće, a on veli, kaže, neće, neće. A ja saznala da je njegov čuvao sam kod kući. I šta sad? Ništa, dok ćeš ti nas držat tako na putu ovom? Pišme, briga me, ja sam li rekla, hajmo u kuću. Hajde, izvoli, kao gazdarnica kuće ne, prva. Ne, ne, nego izvolite, moji gosti, hajmo. Tvoje poštovanje, ha? Jel? Pa ja balam žami da te tvoje ljepote se staji na prvi. Ma naučila je ona stajat, ba, hajde, mojte se sekirat. Ha? Šta je u suđe prozno? Ima li vode? Nisam danas zasađivala onim čeljadima, bolam to rade, to oni čelen ja malo prije da vićem, pa jeste to zarobljeni, pobogu mili brate. Rade zuka stoji, jel? Ko pčelice? Ha? Tu ne stoji. Uf. Eto, bolam koliko sam ti znao. Ne, bolam, ne, objasit ću te, nudagu ću udavit, pa ko, hop! Poješće ti kokovu. Pa poješće, šta ću? Pa uf, moraš i ufati. Pa ne mogu jučer, ne znam koja drži nijednu malu koku, jedna je drži za glavo, one četiri tuku. Pa hoćeš ufati to? I bijelka je ošla preko glede, piju! Jes, kurana. Ej, bijelka će platit me se čini. Da vidiš kako je super udara i hljeva mi ufati ovako za glavu. I oni jedno dočekale tuku, tuku da mi ubiju koji onu malu. Vidi ga. Nemoj! Dođi. Ajde, biži tamo. Nemoj, nebo. Briši. Ja ga bolam bila svezala, ali on škomući. On škomući? Tu ja idem i na živce. Pa poviće ti kokoš, pa.
čuj, čuj šta mu prkosi. Aha, prkosi. Hajde, pa, zatvori. Pa preći su moji gosti, nego ne, koliko sa, što neka bijaš. A, hajde da mi iz nju za, pomoćemo timi. Hajde, hajde. Neka tebe tu. Ma hajmo mi duša u kuću. Ej ba, ostaći ti koka, hajde. Neka bježi ustalo. Hajmo da je natjeramo ba. Šteta ti je. Šteta ti je. Hajde, šteta ti je, hajde. Sačekat ćemo, ne, nećemo mi tebi zamjeriti. Koliko je šteta bilo, pa sam im malo zaboravila. Jel da? E. Čuj, čuj. Ovo meni liči na horoz, ovo nije kokoš. Pa kokoška bolan. Ma ja. I ne nosi, jel? Da je bolan horoz, pjevo mi. Pa čuješ, bolan da se nakoli da je kokoška. Pa čeka, što ne nosi jaja? Ona je starija od tebe. Obel negdje nosi. Ej, joj, pa našla bi ti dosad. Pa nemak se ja bolan poštalu zavlači, šta ću ja? Bježi sad, hajde bježi. Kako će bolan sad štalu zatvori, bit će i vruća. A ne mogu tamo, ona bije one kokoške. Pa a, o, i bije i ove ovdje ti ja. Ma, na mrtva ime hoće da im pobiju. Jo, jesi na Belajla, ti imaš tri vrste kokoši. Daći se meni onaj, kako na moj ime, suvat. Ja. On mislio da nana ima čumeza, pa mi poslao kokoši. Pa on hoće tebe malo da usreći kokošima, ba hajde da imaš kokošima. Usreći ću ja njega kad on dođe. Pa što? Ti žela da on tebi dođe? A? Pa... Svakom gostu, jel da... Doći će on, pita će on njega, što ti bole nisi nanu pitao, nema nana čumeza, nema nana torova za kokoške. A nana stave, ne more za njima na tuče. Pa ne ti pošalje jedan čumez odozda. Aj, trebao bi. Jaba. Jedan čumez nek ti pošalje da imaš za njih, a jet. On da, će, ti sami da on će te ugledati, on će vjerovatno poslati, jer on tebe voli, stvarno. Ja, ja. Odeše radi. Odeše. Odeše, neke sastreću, ajmo. Alaj, mane, došli sutra. Jesi išla dole? Jesi vidjela što su radili? Ha? Išla sam. Trebali smo tići opet da vidimo. Hajmo. Ma, beži da mi. Ova ljepotica staj pred kućem. Šta to ti bolen mene vadaš? Ono je varo, čuj. Joj, sam se bolna moram, ha? S njima da svađam. E, ne mereš, ti se sa mnom svadi nikad. Izvoli. A što bi se sa mnom svađala? Hajde u kuću da se svadim. Zato što nanu. Aha, izvini, bolan, turimo voda, ne nosi vjetar. Pošli kovaću. E, gotovo što se aško vaško. Potumko nam. Ti si sebe, joj, jesam se puno udadio. Nisam, hajde ti vamo. Vidiš ti ona nama pravi, ne šta ovo nam praviš? Ma, bala, nisam ti danas ništa jela. Ništa nisi jela? Ništa. Ej, joj, evo mi smo ti nešta kup, ne moraš praviti, pa hajde. Izvinite, ti sam. Pitu htjela praviti, jel? Ma, štjela malo čorbice, kak je bolan, kaka pita. Ne mogu ja pitu kuhat, boli mi ruke. Joj, boli je ruke, a djeda bi... Trožla, ne bi je... Ti sjajnu baju, što će mi ne mogu sama sebi... Pa kako ćeš njemu pravit čorbu? Lijepo, neki gotovi sebi. Aha, moraš naći nekog kuhara. Pa što ja svojoj kuham, što? Što on ne bi tebi? Ne bi rekla, Boga mi. Ha? Aj, sad ne bi, dobro. Ne bi, Boga mi. Ne bi ja rekao da će ovo, taj sebi kuha što tebi dođe. O, neće ti, ovaj, neko stoji. Bola nosa će te ovaj. Jevo, bo ne volim ko da je živo. Neka, neka, isto maca, jel da? Daj, volim da nam gotenim kavu, da ne bude ko. A gdje ti malo jedi nešto na onda imaš, ba? Da ne bude za kavu kondar, ko je no bio? Za ajdi ili bio? Ja, pa nikad je li gotov, hajde. Ma nikad, kavu zgotovi ti, ma nikad, pa. Hoće nana da igra. Aha, aha. Otkad nisi poigrala? Jesi ovo sve nabavila i zvučnik da igraš? To moj sin stari kad uđe. Aha. Pustiš ti kad ono pa malo. Ne umije.
neki dan ona naišao je neki šofer s kamionom. S ono, kak se ono zove, što tovari balvane na kamionu. Aha, aha. Dizalicu. A ja se tam zabavila, bola nošta li s jarićima. Dok ono tam, ono vam. I sam nešto dure, ko nije valjda grubo. Čovjek, momak, šta je, ne znam ko je. Zakačio je ono, kak se bila zove, kaško mjel u tom. Ja, dizalica ona. Ja, dizalica. Mm-hmm. Zakačila za kablo i ode kablo tam pute. Što se štalu, jel, u štalu odvela? I sad nema struje. I taman ja onaj viče, pa šta ću sad? Udim na begi po noći, ko da im položim, da im dole nije prljavo. I vikala sam, joj, zajedno, ako su ti sve vaki krave, teško tebi. Ja joj begi podaspim da joj je lijepo. Kad ja dođem, ona je sve ono izgrnula. Zaštala. U sred ono? U sred. I tamo ja izišla. Nakad dvojica mladića i ono idu, jedan viće, kako s nas? Dobro, sine, kako ste vi? Ja to me Bona nađe, pa ne znaš. Ne. Kako si me Bona zaboravila, ja ti dolazio sa mihom policajcom. Pa ne znam, sine. E, taj što mene zna Smusića, a onaj drugi, ili mi je rekao da je iz Careve ili ne. E, da Bona, najša Boni šope nije znao za kablo i kablo ošlo tam do Boga. Oh. Kažem, sad ćemo mi nana tebi svi napraviti, neću te ono da mi se prljate. Ono padalo kiša, ono kablo se prljava. Ja ga tu donijem. Idi Bona, nano, donesi kablo, hoćemo ti struju da spojimo i nećete se prljati. Hoćemo ti. Ja im šaljem selam i pala im. I spojili? I u to Bona spremni mladići to pa neka se, on prekinuo i otišao. Pa ja ne vidio, kaže oni, pa kako će ti prekinu struju i da makar nije stao. Ama nije šofer vidio. Nizak kabal bio. Ja. Ali, na nas ne boj dok je još dobrije čelja. Tako je, Boga. Pa da su bili kako jordi šta im briga. Ja. I došli prošli. Eno, proključati kafa tam. Ma, pa joj, šta sam se danas malo nabrukala. Što? Ma, pitalo ne moje radnike, hoće li kahvu? Ja im bagu odnesem kavu i neću da me snimaš onaj. Što sam se nao? Što? Hajde sad, nije to jednostavno toliko. Što? Pa eto, nabrukala sam se. Rijetka kafa bila. Nešto nije bilo u redu, neću kao zira da me tamo snimaš. Rijetka bila, rijetka. Neću da me snimaš, da sama sebe pokudim. Polan, joj. Znam otprilike, ali nema veze. Dobro. A moramo prije popit kapu, ona je možda poslije. Pa hajde, ja mislim ona proključala dosad. Čeka, bila ne znam, nigdje mi je džezva. Džezva? Možda ti ja nađem. Ma, trebao bi baš. Jel da? Eno ti džezve na podu dole, vidi. Ovo bila. A, to je kuhalo, nije to džezva. Ma ja zovem Ilonac. Aha. I vidi što te gladica. Joj. Joj, Bože. Ja ljubim je nana. Čuje tam ode. Mašala, jeste me oba dvoje lijepi. Ja zavićem Some školskom drugu. Ima Ramo Šećanje, rodom Sarotovića, živi u Kanju. I kad se on pomoli sa svojom suprugom, ja zavićem. E, mašala, jeste mi lijepi, ne znam se ko je ljepši. I mašala, baš ste mi lijepi, ne znam se ko je ljepši. E, baš ti hvala. Dolazi on još uvijek ti što su lijepi. Mhm, svakog bajrama me obiću.
Jaj, bala, sretna sam, sve mi dolaze lijepa čeljade. Pa dobro, ti si dobre duše, pa zato dolaze ljudi. A da nisi, možda ti ne bi ni došao, šta ja znam. Opet to je moje mišljenje, a sad. Možda nismo svi mišljenja, ostali ljudi. Boga mi znam nekad i da budem Ozbiljno. Pa dobro, svakom nekad dođe, jel? Ona što kaže 5 do 12, jel da? Šta jesi rekla? Te mi je hođa! Hođa ti je, radi negdje u Srebreniku. U Brčkom, odnosno. Svaki vakar hvalno ljubi banana. I kad pričam, samo preda se gleda. A šta sad znači to gleda? Otkad ponašaš? Eto šta znači? Znaš šta znači? Pa ja sam ti bolom sam gledala preda se, nikad se nisam nasmijala. Eto sam ostala pušćenica, eto onda sam rekla. E pa dragi Allah onaj! A šta to znači sa što gleda predao se? Sada nisam Bogu zna šta. Ja. I onda sam počela pomalo da se smijem. Prije ne. Otkad si se počela smijeti? Kad sam postala pušćenica. Uf. Jesam Allah mi Boga. Rekla neš više biti ozbiljna, mora se makar nekad za smijem. Pa čekaj, jesi kod oca bila tako ozbiljno. Pa moj otac na metru umro kad sam ja imala 11. A majka kad ti je bila? A mama razmetri umrla mašina u 63. Pa jesi i tad bila na glavu pred sebe? Jesam i jedna me uštenca ovako kad sam bila djevojka kako ja na vrata. I veli, dobra je tranački, Nada je joj ime. Kaže ono, pa mene je dugućelo, razbi tu kvočku, ostat će ti kvočka me čuo. Ja. I tako je. Znači, ne mora znači samo da si kočovjka bila objesila glavu dole. To. Nisam trebala biti puno suosta. Ljudi opatili pursata, šta bi, ajde nam jedna, ajde kakva milost. Misliš što si bila mirna, oni vidjeli onda... Haj, haj, nije, bila je mirna i puno sam ja svoju grbaču patrila kada bi ja bila sad zgurena, nema veze što imam puno godina. Nego teren slomio. Ajde, radila si za čovjeka. Nisam, radila sam za sebe sad. Dobro, u zadnje vrijeme, ali do sad i s njim si grbaču poturivala, jel? O, ko što sam mu dala, ide čovječe raditi, ja da ja uživam. Aha. Joj, što sam sad slagala, ba. Druga mi balon treba i ova dvoje podjednako da radi. Aha. A čovjeki pak moviši. Što? Što a samo... A zato što je muško! To znači što je muško. Pa ja. Aha. Zavide, sine. Evo nekako sam stigla da ih malo popere. Jer unisle mi danas po dvije, tri moje, a bit ćem bratu. Brate, trebao bi mi pips. Ali Allah mi žao mi onaj. Deda mi pali da mi kupiš ono. Kaže, šta si to rekla tu što ću? Pa imaš parfema kako. I Boga mi ona nisam poslao. Šta će mi parfem? Ha? Pa malo se namiješaš kad ti dođe. Sad, pa sad ti je napravljen, pazi, sad ti je napravljen put. Tu će ti sestra doći. Sad će, mislim, više dolazi gostiju, više ti će ti djedova obilazi da vide kako živi, gdje živi, da ti se malo namirišeš i to. Neću, vala, kako sam tako. Samo ono je po potrebi, nemoj da lajim sešta. Da se malo nariktam i vidiš balan ovu svoju košu obuće. Te mene stiže najbolje. Šta da ti objasnim? Stara sam, ne smije više da... Kak se nam kaži? Da se... Eko. Šminkaš. Nije
jebala, nisam se nikad šminkala. Sam bila sam ona na umuši mi pao što si rekao da treba mi ona nekakva počupat obrve. A ja neki da bolam, tudi neko špiglance uđep. I princeti onda nosala, neće koza da smiri. I uđe traži, ma ne znam gdje. Princetu? Pa ja. Da obrve očupaš. Pa ja. Juu, pa znaš kako ćeš i očupat. Pa vidiš li, balan sine, kakve su mi bile obrvi te tanke. Ovo si ti? Pa ja. Ma nisi ovo ti. Ja ne vjerujem svojim očima. Jesam, Bog me, jesam. E joj, koliko si imala godina ovdje? Haj, haj. 20. Pa ja, to je kad sam ostala puštenica. Kad si ostala puštenica? Pa ja. Aha. I pitala je moju mamu, mama Bona, smijem li ja se nosat kod djevojka, kod žena. Pa eto, sine, sad ću ti sve dozvoliti. A šta ovo ti piše ovalno pozadi? Smija se pročitat? Smije, ne znam ni šta piše. Šta, hajde ovako ćemo staviti na kameru, nek se pročita. Šta ima, nema pojma. Ima, piše... A, moje ljute rane, jeli samo tebi mili i nikome više. Neka znaš za kim srce ponajviše uđiše. Jesi ovo ti osmislila stihove? Pa ja! Aj si tad pisala kad si bila pušenica. Pa jesam! Starom ljubavniku, polavno pesmu puno godina školi. Čuj. Joj, sturio me, ne znam, alam, gdje sam. Čuj, stari, kako, nekadašnji momak starija, bio, posle. Starija, šiklija. I opet se ta ljubav rodila, ponovo bila, jel, posle. Ma kaka ti prije ljubav bila, sidjelo se, ja vodim ovak, ko ti tudi što sjediš. Znači, ako se ne primakneš jedno drugome, to nije ljubav. To se nije smjelo, volan. Igralo se pa za mamamicu. Pa ipak u to vrijeme to bila ljubav neka i tako malo odmakneš. Pa moja rano baš kako je. Joj, kaže što je volim koba oka. I što ga volim koba oka. Kako si to volim? Bez ti koga vola koba oka? Ja sam i uvijek ću ga voljeti u duši. Samo reci onaj, da nije onaj Tarevac dolio. Tarevac. Joj, Tarevac, šta ćemo s njim? U ništa, čeka, više ne interesuje, volim prijašnji onaj Boškovan. A tebe interesuje? To je čovjek, volim ozbiljan. A tebe interesuje, jel? Puno interesuje, ni mene, nemamo pa te više. Pa čim imaš u srcu, pa što si rekla? Pa dobro, ostao željama, sve srca, postao ono. Ostala ta rana, jel, nezaliječena? I jeste, Bog mi. Jel ima još neko? Tako se tebi smija, sine, tako ljepotici imaš kraj sebe. I ja da imam kakvog lijepog, ja bi se smijao. Pa nađi ga, brate. Joj, sam. Ili da ga tražimo. Ili ga nađi, ili da ga tražimo. Nađi ćemo. Jutro sam morala nego da sam čitav dan kosa. Dola na ogradi sam vidio si gdje mi je sijanje zagradio. Ja. 32 puta za kozama skroz okolo onoga čitavoga kotara. Što? Pa bježale od cuki. Ovo je cuko jednu znemiravo, ja. Aj. I zato kad mi komšija dođe, gdje kad ga zgrabim za vratić, gotov je. Mislit će mladić da ja to ozbiljno govorim. Pa se moramo pobiti. Neć, ne znaš ti se udarat. Nimalo. Kako no? Kumara duba. Oto, bolam nija sebi da nađem da pijemo iz istije šulja. Hajde, de. Čaše, kako se bolam zove? Joj, meni djeca reći, mama Bona. Pa i to su šulje, samo neke velike. Ne. Ja. Čima ručku, on moj šulja. A čaše su bez ručke. Pa
Pa ja opomeni Nano. Ma neću opomeni. Pa gdje ti je šećer buna Nano, joj. Hoće biti ko neki dan onaj. Da ne ukesi tu dole šta? Eno ukesi. Evo, evo. Aha, krajke si. Pa. Ne bi drugčije našla. I eto, kaže na, ovaj naziv, pa sutra će valjda pokrito. Pa jako. Ukrovit. U, sam da znaš koliko mi je srce veselo i moja duša. Ja. Sam još da mi sestra moja duđi. Da imaš s kime kafu pit. Uživat ovdje, ovo života što ima. Koliko si to godina ovdje naziva sama? Od 2000 koje? Tri godine je živjela u barakici. 2005. prešla u svoju kuću. Eto koliko sam živjela tamo u barakici. Tri godine. Ja. 15, 19. Koja je to bila godina? 2000. Od 22 godine, koliko ste ti, jel? 2000 druga, jel bila? Ja, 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 22 go, 22 godina. I tamo tri. Kad nekom rekne 25 godina, nisam mašla trafostancu. Ovo u tamo trafostancu nisi dole mašla. Pa bilo ti? Hoće ljudi da se okamene od... Pa mislim naziva da ti sad ne bi znala, nisi ići dole. Ako ne cestu. Mogu tamo ako ja bi raspala dole ste. Ja. Ma sami desine ona je. Puno je to godina, ne si dole. Aha, trebam prije tebe. Opet meni prije. Pa muško! O što ti to nešta poštuješ. Kad bi kakav djedo došao što bi on tebe volio, samo što ga poštuješ, bar u kafi. Pa ja, pa veliću nar. Ha? Ubiće me, vola moja, ako čuju šta... Pa dobro, mi se... A šta je kad bi našla kako djedo? Snima pa. Ima finije, udobnije djedo. Pa što naziva, pa ti si slobodan, mislim, ne mi te... Pa, bolan meni je 71. godina, sine sami te... Pa udaju se i u tim godinama. Pa mene bi trebalo da moji... Imajn, udaju se i u tim odjesit. Godinama. Ma bježba. Kaže da ima bračnog druga se. Nek ima, kaškica ima jedna, treba još jedna. Ima zvončić na nju, ima. Ima zvončić na nju, ima. I, ima, ima bronzica. Bronzica. Et, izvinite, zaboravila sam ostaviti kafu na tablu. Ajde da mi sad pijemo kafu, da po jednu. Uh-huh. Jel da? Danas sam samo ispušila. Ajde sa mnom da sad zapalim, ajde. Ajde da, sjedi sad. Da, bolam, sturla sam se, treba još jedna kaškica. Koliko on bolam vrijedan? On je... Ja, jesti ovaj vrijedan ja, ovdje. Ja, podero. Sve ti raznio. Ti nije čizme podero. Pa sam, ako mi bude podero čizme, što si mi ti kupio. Šta će biti? Evo i čizme što si mi kupio, evo i opanci što si mi kupio. I čizme se nećem beli nikad nikom ni obuti. Ma hoćeš, rekli smo ići ćemo na vaše, smo rekli. E pa ne mene se svi neću čizmicama na vaše. Pa možda će snijeg ljeto uspadat. Dobro sam. A imaš kakve cipel? No, mislim za ovakvu neku izlaska, ne imaš. Baš me briga, kupit ćeš mi ti bolan kad budem ukol igrala, možda ću ako naš kakve mušterije. Da li će izletiti kakav djedo? Kakav baš da mi zapne za oko. E, biće, ti si poznata naziva, ti kad tu odeš. Ma to će biti navale, ja ne znam kako ćeš opstati. Ne, dobro, dobro sam te. Ništa naziv, pa ti ovo gufa ti sveži, nek ti čuva. Što mu će? Što mu ćeš, ja? Ajde, bježi. Šta ću, možda nije. Morat ću sutra Ibrahima pitat, sine Ibrahime, da me nisi varo. Možda nije od komšije Nurage čuvar, možda neće ti. Ma javi će se gazda, hoćete biti ovaj blizu. Hvala ti sami desine.
Biće te kuna. I to je deveto koljeno osjetilo za vašu dobrotu. Volim sine sam, gdje što će moja sestrica imati krov nad glavu. Svoj krov? Ja. Nikad ga nije imala. Je li tako? I što je imala, skakuju je svaki zalogaj na nos. Jel ne? Jes. Nadam se da ovdje neće. Ovdje neka bude sama svoj gosa, ja njima godno obićem. Znate li što? Hajda fino sjedemo. Sestre i brat, hajda fino sjedemo. I da se dogovorimo, bolan. Nek ženska živi sama. Ja? Sama sebi neki komanduje. Hoću li danas ovo urati? Ne mogu, nek što izastu. Nek ženska sama sobom upravlja. Ja? To je normalno. To je normalno. E, sam gdje, sine. Ja. Pitao si me koliko nadam kosa. Koliko sam koliko, nadam ja, kosa. Ja, koliko si kosa. E, čuj sad. Hajde. Eto tu od ulici. Ja to je odozdao puta. I sad ćemo ići tam do nakraja. To je za 3 dana košeno. E sad koliko ima, ne znam. Za 3 dana? Po ja. Ti si u rudarama. Ona, po ja. A šta misliš, vidi mene, hoće li me šta pecnu za nogu? Pa, hoćeš li sine, čizme? Neću. Hajde, a ti prva, ako te ujede kroz rudaru, tebe ujelo. Hajde, vala, nek ne ujede 100 zmija, sam nek vas ne ujede. Nadam se da neće biti. Ma nema. Jesi vidla koju do sad? Nisam, hvala Bogu, alhamdulillah. Evo i ovdje si kosila sve, jel ovo? E pa ja. E malo balana ne morala. Žami da će da ja. Ima li vode ovdje, pošto su majstori? Nisam gledala, glavno nisam ništa prala, nek imaju vode majstori dok imaju. Ja sad ćemo da pogledam. Op. Ih. Ima, dovoljno. Elhamdulillah. Dobro je on poslužio, ovaj bunar. Evo ovdje ima pumpa. Bolano. Ja i ovaj kabal sutra samo usmjeriš gore sebi kući i samo uključiš. Zna, sine, šta vidit će. Ne do Bog da nismo imali tu našu vodu, šta bi ovi ljudi. I ovdje ne bi pravili. Pa ne bi, eto, ja sam razmišljal i o tome da treba pumpa, ovo crijevo kupio, sve. Treba, sve treba. Pa ja. Ne bi mogli raditi ništa. Što? Pa ne valja žensko da preko rađi, preko crijeva. Ma hajde, pa šta žensko? Hajde, hajde, bolan, uzmi tamo na tu stranu da ljepotica pređe. Hajde, bolan, nemoj se smijati. Ko da ja prijeđem, jel? Dobro. E, da žene sve gledaju šta treba, prelazi, ne treba. O, pa, bolan, mora se to praktikovati. Ma ko to praktikuje? Šta je to ti sam? Ma jel ne? Ma jes, a koliko... tvoja bula? A? Pa eto ti joj podigla tu crijevo. Ovaj bi ti vjerniji bio čuko. Ma ja, ona je ona još mlada, jel ne? Pa valjda je. Pa ja bolan. Dok je mala bula zadnje u godine, ona će sve znati. Aha. Eto. E pa zna ona i sad bolan sve. Jel da? Pa ja. E, kud mi smijemo? E, kud? Oj, naziv, pa jes to duboko. Kaže moj bratić sa kosačicom. Viš da se ova igra, a? Mo nema šanse da ovo more kosačica kosi. Može. Može, samo naziv, a ne može. Jel, smiješ li? Vidi ovog. Čuki. Ti ne smiješ u travu, ja. Ma. Neće, pa eto. Pa ti bolna, joj, jesam. Mi smo napravili put. Što, ljepotici, nisam ponijela čizme. Hajde ti prva. I sve govori, nek se skloni ako koja budi. Ma nema, bolan. Pa dok ima tvoga tamo, ima dosta, jel? Ma nema, ma niš, ovo je bratovo. Pa dobro, ali ti koristi, ima ovdje dosta travi, samo eto što ti trebaš to. Ovo će možda... moja sestra svojim kozama, prepustit ću njoj gdje god ona hoće da kosi, bratiću veli da sporediti. Vidiš što ovaj voli da skači? E, sam gdje sine, jel da idemo na kraj njive, ne mene ta ljepotica kroz travu. Hoće li da, jel tamo skroz za one, preko onog brda, jel?
Skjout! Ajde ovdje kroz pliću u travu dole. Vidi ovog. Ništa, on je se prepitomio ko tebe nazifa. Vidi ga. Pa ima tamo curu, belu. Jel de? Pa ja. Neće ono, i on... I on onaj, neće daleko otići od njih sad. Šta ću da ga svežem da bude moj čuvar, ne mogu raniti tri životinje. Ja. I ovo si ti kosila. I ja, ja. Tri dana. Ja, ja. O, i koliko je dol daleko sad? I ovako od šljiva i tu da dole. Ovako tam prema onim šljivama. A ko će ti sad popoći? I kad me našu... Rahmet mu duši, Hasan, bio glavni za struju. Kaže, ženska glava, otkad mi gledamo, jel ti se odmaraš, ne? Ja. Ne odmaraš kad kosiš? Ne. Pa s čime ćeš sad pokosit ovo? E, pa ne znam ja. A moraš? Ja, no, ne mogu ja kosit. Ja. Mogu malo. Ako nekada nema govor. Hajde, Beli će se sažaliti kakvom djedi, pa će mi poslat pare da nakosim životinjama. Možda će se dedo sažaliti da ti dođe, da pomogne kositi. Znači kako bi ti one, on kosio. Vas dvoje bi kosili, to bi bilo u tande, više dole lijepo sad. Sunce zašlo, evo, prelijepo. Pa naziva, jel tvoje tam do one šume i sve gore? Aha, ova. Ha? E, sad ćeš vidjeti gdje je granica. Mašala. Trave ima samo da bi koda popis. Nikad bolje prekušnica rodila. Aha. E. E, nećemo dalje. E, tamo iz onoga velikog drveta, tamo je kraj ove nje. Čuj. Pa ja. Sve do tamo. I ja. Oho. A ovo ovdje je zaraslo sad, nije? Jeste. Ovo zaraslo. Ova vam njiva je zarasla. Neki čovjek prevario moga bratića. Kaže, ove godine nemoj kositi da se zemlja potori. Pa rekao, ljubite terka, noliko džubre, odvući ćemo džubre i poturimo njivu. Ja? Kaže, terka, nećemo ove godine kositi. I tako i bi? I kad je onaj počelo trnje, olovčići, znate li što ima novo, kažu, šta? Za nas će do! Kaže, ma neće. I tako ono. Nazifa, ti imaš volje ovdje za život i za rad. Imam. Imam. Ali se nema snogi, amen. Pa, koliko dragi Allah dane da imam snage, pa nema, koliko će imati šta. Pa nema ovdje nikog ni sa kosačicom da ti ovo pokusi. Sa. Ima, Bog me dođe, moj rođak Gado iz Petrovića. Žuo mi sinoć, moj selvedin sin. Mama onaj, ka se kosi. Nemoj ti, sine, onaj. O tom se brinite, ali ne volim tebe da obavežem. Došao bi s nekakim čovjekom. Aha. Nemoj, sine, što mama, nemoj, ne volim da te obavežem. Pa ovdje ne može se ovo ručno pokositi, ovdje je prava mašina. Ovo traktor kosi. Ovo sam bajage, jesena skrčila, to ni trešnica. Buraz, hajda zapalimo ono. Kaže, ja ćemo jadan kad se osuši. I ostane tako. I pobelit ćemo. Belit će se nekad zapaliti. Belit ćemo do jeseni zapaliti. E, pitaju jesu rodile jabuke, ne znam, nisu mišćini. Ovo je kruška gore, jel? E, ona, kako se nam kaže, zimača. Aha. Jabuka. Nazifa, sad ona brda gore, one njive. I onda to je sve privatno gore. Ove gore njive što se vidi što su zarasle. Ma, pa ja. Aha. Od komšija moje. Ja. Ne, e, vidi, sve. Ko bi rekao, ovako, na primjer,
preko pobrda. Ja? To su gore bile kuće. Aha. E, ko bi sad rekao da su gore bile kuće? Čuj. I na ovom brežuljku vamo bio komšija jedan, tamo na onim njivama bile dvojica komšija, dole nižnjive bili trojica ili četverica braće, tamo bilo selo. Sve i, zapušteno, zaraslo. I zato vidim ta dobra žena što je na Vučinićima. Ja kontam da nije moja komšinica je Slivana. O Milanki govoriš? Ja. Aha. Ne znam. Po njezinoj ljepoti ona je meni slična ko da je Vukosova Sorka sestra. Po njezinoj ljepoti. Aha. Jer su svi bili lijepi. Aha. Eto Milanka, i lijepa si. Lijepa žena, ja, Boga mi. Ja, eto kompliment dobar od... Jes, Boga mi. A i ona tebe gleda redovno, nazifa. Prelijepa žena, još ako bude moja komšinica, još je preljepša. Jel da? Ja sam voljela svoje komšije. Pošta. Bili su mi dobri, moje komšije. Ej, mi ovo ugazi smo puno. Baš me briga. Mi ovo puno ugazi smo. Eh, ja volim. Pa morao se hudat. Ja. Sad sam ti još ćela reći. Nazif, ovo bi vi sve prije, jel da, kad pokosite na sinu, ono sad jeste sinu, jel da? Ja. Mm-hmm. Sve je bukla na najlonu. A šta ćeš sad ako pokosiš ima to puno? Hvala Bogu, nek ima roda, lako je uradit. Da neće ti istuhnut možda, pokisnut. Deko, moja mama rameti joj duši. Nisu smjeli okusi pokisnut. Ja. Hajde sine, hajmo. Ne volim kad onaj... Evo ovdje nam jednom bila sjena, sve jedno do drugoga, komšija Ranko Šumar bio, sa braćom krenuo, mm-hmm. I sad su ljudi stali. I viću, jeste li kad vidli vaka sjena? Nisu nikad, kaže on mene, da nekoliko konu, šta je? Jel makar osa pala na vaše otkose? Mm-hmm. Pa, beli jest, tako je bila jaka rosa. Nije smjelo. Eto, izađo smo, ništa nas ne zgrabi za nogu. Pa ljepo nam kuće gora zmija od mene. Zato ne sve pobjegnu. Jel da? Pa ja. Ne daš se ti. Pa ja. Vidi ovak, žedan. A čupo je zjemu. Čupo? Hljeba, on neće da jede. Ja mu rekla što će, ja nemam mesa. Oni meso sad jedu ovi cuke, neće on jedati. A moje mačke, onaj... Ja im vićem, ja sam vam jutro slagala, ja im vićem da jedu hljeb, nema mesa. I poslije vićem, slagala sam im malo zaleđeno. Pa ja. I meso da im dadneš. Pa ja volim ispećem u onu šerpu i po 2-3 dana imaju da jedu. A vidio si kako su mršavi, nema sad mlijeka, ni meni, ni njima. Joj, jes bezobrazno, Kerče. Možeš li ti se prepastit će ga? A mi je poznato taj kašte u tebi. Možda je njega neko doveo tebi na omjeno i ostavio. A ja? Ne znam. Ibrahim viće da je Nuragin. Nuragin čuvar, ne znam. Sad valja čekati dok Nurčo dođe da baš vidimo čije je. Jer ne mogu mi kokoške biti uvijek zatvorene, šta će? Ja, ja. Adganio kokoš. Joj, zamal jedno nije čapio. Ola mi danas. Da Bog da on tebe ne ošteti zakoju dok je ovde.
Pa šta ću, sine, samlje? Ja rekla da, joj, ne rekao onim ljudima da sam se šalila. Rekao, Nurću ću udaviti, a ću mu objesiti. A ja bolam gledam da Mravića ne ugazim. A ne moli da komši udavim i cuku njegovu da objesim. I ne rekao ljudima da sam se šalila. Kaži mi, bolam dole puno sijali. Ja? Onaj. I sad je vrijeme onaj došlo da se jedi, da se pije kava. A jedna žena sve šapće ribi. Može pija. Kaže ono šta? Mogla sam, kaže, šta naleti, bo ona ne pija. Ova žena, gospođa. Rekao, jesam. To je bolo nekad bilo onaj rahatluk, to se sijalo tamo puno, vamo puno. I sad dođu, jaranice kako se to zove, da se pomogne, a napale su mušice. E kako, a iša joj ime, Isu voda kako. Kažu one, ne mere s ovo izdržati, pojedoše mušice. Pa dajte mu oni trašte kakav lijeka. A ja namažem moje životinjice jedećim uljem. Što? E pa zato što se mogu da prilijepim. Aha. I ne mogu onda ujedati. Aha. Pa ja. Jedeće ulje, one kad im pustiš, one se sjaje. A meni savču. Pa nazvam ono, šta je? Pa što su na ti nako sjajne životinje? Pa ja ih namasirala uljem, boni da ginu životinice, da ne mogu jedati. Kaže ono, šta bo ono? Pa ja. Aha. Kad se namaže jedećim uljem, one se zalijepi i ne mogu jedati. Ja odmah se zalijepim. Pa ja. Evo, ovo je moje kablo, ošlo na nam od ogloga. Aj. Joj, kad... Otišao ti daleko vodi. Joj, ja mi, jesam lami, nisla grun kuća. Kad sam rekla, uj, šta mu bi? Tako ja... Ošu kapu. Ode kaba. Ali dobri mladići, znači što mene stida se oni prljaju. Nemojte, sine, pa doće neko na izolova ili doće moj sin, pa će nas spojiti struju. Oma, sad ćemo mi tu. I mladići namjestiše i nek prime od mene sela. Mm-hmm. Šta on si zatvorila? I pa balon zatvorila bijelku, tamo ukrašće mi je cuka. Hajmo, pusti malo ovaj bijelku napolje. Ukrašće je cuka. Da nije ti toplo kravama tamo sad. Pa jeste toplo, kako da nije. Pa hajde malo otvori. Onaj... Malo otvori da se to malo izrači. Stanu. Mm? Jo, ja se puno izvinjajem, ja puno onaj pričam sve što moram onu gospođu da poselamim ili da pozdravim, ne znam. Hvala joj, prije par dana sam dobila od nje 50 eura, kako se zove. I puno joj hvala da Bog da ona imala što željela. Ja, to je ono što ti nabrata poslala, jel da? Ja. Eto, znači uručeno, uspješno, da je, pošteno. Da je ne zaboravim, jel? Tako je, hvala joj i od mene. I hvala kogod ništa pošalji. Ja. Šta god narod pošalji, dobro došlo tebi ovdje. I ja. Boga mi. Jer da ti nemaš ni primanja, ništa ti nemaš. Nikakvog. Nema. Nažalost. Kad čujem, kaže, ima penziju 250 maraka, kažem, pa dragi Allah, da mi je sam 50 maraka da imam svaki mjesec. I to bi Nana sebi uštedjela. A čekaj, kako ti nisu dali socijale neke opština? Šta je to? Pa, jesi tražila kad? Pa ja to računam. Šta mi se brine, gospodin se najdi, gospodin Kemo, jel to, ta socijalna pomoć nije. Pa dobro, socijalno i socijalno, to tebi se u novcu isplaća, sad što pomogne tebi,
ovi ljudi iz civilne zaštite u nešto drugo. Pomognu me, le, ne pa znam, oni meni pomognu, kažu, ja. Oni meni objasne ko su, šta su, ma nana to zaboravi. E, jesti lijepo krenulo dole sve, vidi ti to, ko u cure kake, gadaj. Ona to... E, ja bolam kad kakav djedo dođe, pa reće, pa ta će nana meni baš to obrađivati. Ja, vidi kako je to na fino. Pa i sa djedom onaj šetam ispod duke, vidi, bolam koliko ćemo imati da šetamo. O, jel de? Pa ja. Ovdje tamo, pogotovo ovom prirodom, ti vidjela tamo pravac. Blago tebi onaj, a blago i ljepotici. Ali čekaj. Pa jes vas, dragi Allah onaj. A kako bi ti djedo ovdje s ručicom, vidite tamo kako je ravnica ovaj put tamo. Pa ja, otuda pa bi tamo išli do trafostanice, pa bi od trafostanice išli tamo preko Gunjače, pa se opet otud vraćali. I a samo bi putem išli, jel? I dogovarali bi se, ja! Dobro. I dogovarali bi se, onaj, šta ćemo ovako privijeti. Radiš da bude kakav vrijedan ko ti, a da ne bude neki nehljebar. Tamo moraš donijeti sve. Nemoj Allaha ti da kakog nehljeba. Mrzi mi žensko i muško što ne voli rad, kad sam vidjela Iksana nema ruku ovakvu, ali narikto sebi, dali su mu no doktori nak nariktali, sve živo Iksan radi, ako dođe nema ruku, sve, nikakav mu posao ne ostaje, a ima, dragi Allah, stvori oči, ruke, noge. I stvorio ga, dragi Allah, da more i raditi, hodat, a kad bursu neće, pa neće. A možda neki taki baš pa tebi dođe. Pa koliko ih sana ima, nema nikako nogu, ali bori se da radi. A možda te baš takav neki dođe, kad ujutro ustane nazifa, kafa, čaj. Nema! Neš moj prak prelaz. Ma neće, sine, niko ni doći da me upita. Jel da? Ma i šta će ti? Gotovo je, sine. Jel tako? Gotovo je, sine, godine su tu. Nosi li ti koke što sam donio? Mašala svaki. Jel da? I one male bolan onaj. Kako da? I one počele nositi, jel? Nisu još počele nositi, ali se bolan rako, ja vidim da šuti. E, tu je bijelo, evo je čekao te. A svako me pita jedno horoz, ama nije boni kokoš. Sve je, ovo može biti, a kokoš ne može. Ovo me najviše na horoza liči. Pa sami de sine kokoška se rakoli. Pa rakoli se i horoza, ali eto šta sad? Ovo mi će kokoš. A ona žensko nauči. A možda je, ne znam, sa možda je ova kokoš ovaj jalova, pa neće da nosi. Pa je došle nas mušice. Možda ona kako će, ali ne znam gdje nosi jaja. Da Bog da ona išta nosi. Možda ako nekada bolo meni moja sestra mamka zaviće. Hajde bolna sestru pusti taj posto, idi vidi kokoši kako će ona, vidi gdje nosi. Mm. Ma nemam kad, kaže ona meni jedno jutro. Vidi bo ona, ja vidjela, no da li zilazi. Mašala, kad sam ja ona razgrnula kućlje. Tava je hrpa jaja. Ma ja bi nju vas da pratio, da vidim ima li negdje. Ej, ja što ću valja, meni ove životinjice hrani, da njoj lako, ona se napije vode na hrani, ide kud ona hoće, joj nema. Ništa, ona jalova. Pa šta ćemo? Ništa, jalova, moraš veterinara dovesti vidjeti. Pa sami gdje sine, ne može veterinara pregledat. Ima ultrazvuk. Ja si vidla ljepotice, ona što je on raspoložan danas. Pa moramo se malo zezat. Jel da? Da. Jesi pravo zobogog čaja? Ma kad nemam ja to vremena. Jeli prošlo dole? Jeste. To je bolan zdravo. Pa šta ću mu ja? Kad ja nemam vremena pogledati. Pa mogli smo dom
mraka, nadat, ja, vidi kako nije u tebe rodilo. Palo. E. Šta je još rodilo sem za ove ovde? Ništa. Jel da? Mene je sestra napa pita, je li ovdje išta rodilo, rekao ne. Šljive nisu rodile. Kruške. Šta Mari, još? Bože, prije sina, ljepotica. Lopatu, uzmi lopatu i grči šljive i kruške. Ima nekoliko godina, neće nam ništa da rađa. Pa ko ti neće ni ono kokoš da nosi? Baš me briga, ima ja ne četiri. A ja da one izvlače i sve. Pa ja nešto kad tebi donese, to ima da valja. Pa bez veliko valja i donese što valja. Beričetno. Pa ja. Ali ljudi, alarmi, kad sam juče vidla ovdje, jedna kokoška drži onu malu kokošku, one je sve napale da mi ubiju koji ono što su ubile. Bjelku sam ubila. Možda je uljez u jatu. I posle kad sam ovako gledala, jer sam li je razbila i nje nema, ona negdje pobjegala. Sigurno je uljez među njima. Biva bježi. Nije se ujatila. Biva bježi dok ti. Hoćeš porađiva što uštali? Ama poradila sam Ma, čovjeke Boži. Ma nisi ništa, ba vidi pod kravom. Jesam, baga mi. Nemoj. Vidi. A? Treba malo očistiti. Ma ja sam njoj sredila i krenula gore vama. Ali opet je uhelačila sve. Pa šta ću, moram šta da radim, ne znam. Najbolje da bi, ali zaboravim. Moji dođu s kombijom, zaboravim, bolam da reknem. Da mi kod kule nakupi piljevinu. Ja. Ja mislim da se ne bi noliko sirala piljeva. Ali ja vićem jedan dan, uzmem lonac, krpu, divaću, četku i na kupanje. Ide ona na kupanje, ha? A ja? Džaba se trudim, džabe. Ali kako krava izgrne ispod sebe ono kuće? Kako? Pa ko stoji umjesto, eto kako? Ali bolam kako životinja umije, ona skroz izgrne na stranu, i lijevo i desno, i tup. U sred. Vada boli na podu da leži. Naziv, ujeda tebe mušice. Pa je doši, imao kakav spas. Imao bježu u kuću. Daj, gasi, to bi bio spas. Jeste. Ništa, Nazifa, mi se moramo odjaviti. Jaj ti, jel tako? To. Hoćemo se pozdraviti s ovim našim gledateljima tamo. Pa hoćemo. Ovo je još jedna u nizu priča, ubrzo, ja i ti, što pravimo. I, dobro, i šta? I evo, ništa. Znači, sutra se opet družimo. Ako Bog da. Sutra Nafki hoće krov, da radi šljemenska kod Nafki. To mi je naj... Hoćeš sutra zaigrati na šljemensku? Ne garantujem. Sam ću zapjevati, mala moja, Ništa. Ima li još koja, šta, govori, šta? Završajemo. Da se pozdravimo svim ljudima. Tako, pozdravljam sve ko želi da čuje za Nanu na Zipu. Ako samo nek mi ko pomogne još ove godine i više neće se Što? Nikom izamurti. Što? Po ove godine još me treba malo pod pomoći. A iduća godina? Lila, pa alhamdulila, bit će veli bolje ona, neće se nikom urti više. Ah, što ujedaju mušice. Ništa, se mi Drugi pozdravimo. Drugi put nam onaj ponesi takav sprej za životinje. Da Hoćeš parfim? Ne ujedaju. Hoćeš parfim? Oho, ne, još gore napadaju. Miriše. A još gore napadaju. Ovo što jeda, ništa, moramo završiti. Šta? Treba još. Da se pozdravim, ja da pozdravim naše cijene gledatelje, oni što nas voli pratiti, a pozdravit ću one što nas ne voli. U paketu ću im pozdraviti. I svako vam dobro želim do iduće priče. Ja samo dobri narod pozdravljam i selam. A dušmane ne volim ni da čujem, ni to oni vole mene da čuju. Ja. Ali to je uvijek bilo i uvijek. Uvijek bilo i uvijek će biti dušmaluka. To ne može uginuti. Dosta je Nazifa s pričom. Baš svako me dota vam želi. Izjedeš je komarci. Baš, ali kako je ona bolnija što ima super žensko. Top. Ćao.
Maši tamo. Alaj mane, si maštala svima. Priče sa sela. Priče sa sela, na kanalu Kupce Centar.